smo. E, a ideš ovaj, me. Je li ovo od Karmina što si ti ljubila pa je ostala? Da, da se smiri malo. Jeste čuli priču da imaju dečka kojeg su namenili njoj, ali on ju ne ferma, da. Misli da mu je Sandra devojka. Čula si. Si čula? Da, to je onaj mali plavi što je tebi bio na glavi. Kad je bila skrivena kamera. Da, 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 da. Pepa Prase. Da, tako sam ga ja nazvao. Dobro. To je Pepa Prase. Tako je. Pepa, ovo je Zoe. A, prpa. Danas je svetski dan životinja, ali tako, Marinče? Jeste. I u to ime mi smo... Kućnih ljubimaca, izvini. Da, mislila sam domaćih životinja, na tom sam mislila. Mi smo kućnih ljubimaca. Ne držimo baš sve domaće životinje u kući. Pa smo odlučili da pokažemo koji su to kućni ljubimci koje možete da imate u svojim domovima. Ako ih volite, nemoj da mi odletiš. Te tako, naš Vesa ima morsko prase, kao što ste čuli. Ja ovde imam papigicu Rozenkolis, koja ima crvene oke i koja ima dečka, ali nju dečko nje ne voli, zato što misli da mu je devojka Sandra. Da. To su dešavanja ovde u našoj seriji. Marina, šta ti imaš? Ja imam Zoćku. To svi znamo. Ona mi je moj kućni ljubimac, da. A imam i, znaš, ono kako kažu da treba imati ribice pošto one smiruju lepo akvarijum i to. Pa ako ste nervozni ovako inače, možete da nosite i ribice uvek sa sobom. Napravite, vidiš, meni su napravili ovaj jedan kao pomoćni brushalter, da ga nazovem. I tu imam ribice uvek. Da. I onda sam smirena, znaš, u zenu, totalno. Ajde se Vesa napravi. Pozitivno utiče mene. Aj, nama je lepše ovdje kad te vidimo. Lepše, lepše, jel da? Bujija je tako nekako. Da. Tako da, eto, to je jedan praktični savjet, ne samo kod kuće i na poslu, nego uvek sa sobom. Nosite jedan akvarijum ili dva, još bolje. I krenete na sastanak, neki kažete, dobar dan, došla sam na razgovor za posao. Da. Dobro, mislim, ovo za Marinu inače ne bi ni bilo čudno u stvarnosti da se desi, jer videli ste onda svoju Zoćku stavi fino u torbu i nosi tako svuda. Mislim, to je jedno, ovo je baš malo ekstremnije, ali različiti smo ljudi, pa. Valja tolerisati te različitosti. Sandra, šta ti imaš? Ja imam jednog bradatog zmaja, u stvari bradatu agamu. Ono što bih napomenula za njega, znači ako hoćete bradatog zmaja za ljubimca i ako ste gadljivi, onda to nije ljubimac za vas, zato što se hrane crvima i bubama. Pa ako to ne volite, onda bradati zmaj, nažalost, nije za vas. Crvima? Da. Komu daje crve? Mu ti daješ crve? Daje mu crve. Ali ništa to nije strašno, uzmete jednu veliku pincetu i ovako prinesete mu i on lepo skine crva kao sa viljuške. I to je to. Šta ovde još imamo? Kako se hrani morsko prase, kaži? Pa, jedini savjet koji je najbitniji u stvari voće i povrće koje mu dajemo da jede, nikako ne sme da bude iz frižidera, znači mora da bude na sobnoj temperaturi. Da ne prehladi se, jel? Tako, zato što se vrlo lako prehladi i za 48 sati ugine. Joj, samo od toga. Pa da, znači baš mora da se vodi računa, iako mnogi misle da je recimo morsko prase ili ovdje imamo hrčka, da su to životinje o kojima ne treba puno da se brine, međutim treba. Treba ipak. A ovi tu čiji su mali hrčci? To su moji. I tvoji su i oni? Da. Blago tebi, Sandra. Kakvi su oni? Šta možemo za njih da kažemo? Pa možemo da kažemo da recimo moraju da se drže u kućnoj varijanti, u smislu da ne možete da ih iznesete na terasu kad je hladno. Mogu da padnu u zimski san i padnu u stanje hibernacije i da se ne probude. Znači, mora temperatura da bude kućna, znači nikako na terasu. Desi se da ljudi uzmu hrčkove za kućne ljubimce i ne vode adekvatnu higijenu. I naravno, mirisi nisu baš mnogo mili. I izbaci ih na terasu. Hrčak jako brzo ugine. On bukvalno samo zaspe. A isto važi naravno i za hrčkove, isto kao i za morsko prase, znači hrana, obavezno sobna temperatura. Da. A znaš što mi je interesantno što mi je Sandra ispričala, nisam ni znala da su te ptičice uopšte sve jako sentimentalne i mnogo se vezuju za ljude. Ja sam primetila upravo da sve je tako samo stavila glavicu i samo se ušuškava unutra među prste. Da, i ne treba da uzmu ptice one koji bi kao, eto, samo čisto da imaju pticu, nego stvarno moraju da vode račun o njenim osjećanjima.
Pa jeste. Kaže mi Sandra da skroz počupaju perije ako su nesrećni. Sami sebi, ako su nesrećni. Da, da, zaista, od depresije. Depresivni budu, ali kažu i da ako su u duetu, da onda budu divlji, a ako uzmemo samu jednu papigicu, da bude pitomija, je li to tačno? Naravno, naravno, apsolutno. E pa vi birajte kojeg ćete kućnog ljubimca ili nećete, već je to na vama, ali evo pokazali smo šta se može da bude kao ideja. Preporuka.